Mi smo već u situaciji da je upošljenost prilično dobra, a da je struktura radne snage na tržištu rada poprilično loša. Dakle, kada gledate obrazovnu i starosnu strukturu, poprilično je loša. I u ovom trenutku sa namerama koje mislim da će se obistiniti sa povećanjima, namerama o povećanju proizvodnje u Tigar Tiresu, mislim da će Pirotu vrlo brzo nedostajati radne snage. Brže nego što mislimo. I ima nekih, naravno, interesovanja investitora, pre svega manjih, mi ih upućujemo ili sarađujemo sa slobodnom zonom Pirot, mada su i tamo već kapaciteti svi puni i želimo da, opet kažemo, budemo business friendly i otvoreni za svakog investitora, ali dolazimo u situaciju da nemamo baš prostora za investiciju, ni za Greenfield, ni za Brownfield, pa čak i što se tiče radne snage, nije baš to tako velika nezaposlenost kao što je izgledala možda pre par godina. Mnogo su drugčije brojke i mnogo je drugčija zainteresovanost, odnosno nezainteresovanost radnika. Sa druge strane, mi pokušamo da probudimo preduzetnički duh, imamo velike subvencije za samozapošljavanje, za određene programe ili preko obrazovanja do posla, za pripravnički staž, za stipendiranje studenta, za IT sektor i to je ono što mi želimo da se dešava u Pirotu. Za podizanje lokalne ekonomije kroz ulaganje u poljoprivredu nije samo rešenje da dođe neki veliki i da pokupi sve radnike. Evo mi imamo tog velikog, to je Tigar Tires, ali treba ga opsluživati hranom, prevozom, obezbeđenjem. On otvara mnogo više radnih mesta posredno, odnosno posredno, da, nego neposredno. Ja sam, i to sam puno, čini bi se puta ponavljao, čitao pismo predsedniku Srbije, tamo negde 2012. 13. godine, ili pre toga nešto, sad ne sećam perioda, kada je bila u planu nova fabrika i proširenje tada Tigar Tiresa, kada je generalni direktor CEO Mišelina napisao predsedniku Srbije da jedno radno mesto u takvoj industriji, neposredno, otvara tri radna mesta u posrednim industrijama. Misleći na uslužni sektor, trgovinu, bankarstvo, građevinu jer se grade stanovi i to se i dešava u Pirotu, to se desilo u Pirotu. Pogledajte koliko je ljudi našlo posla u građevini, prosto svaki građevinski preduzetnik vapi za radnikom, koliko je našlo posla u uslužnim delatnostima kao što je trgovina, koliko se trgovinskih lanaca, shopping centara otvorilo, koliko je novo sagrađenih stanova i prodatih i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da je već ta priča o nezaposlenosti u Pirotu brže nego što smo se nadali prevaziđena.